Grad Užice je i ove godine raspisao konkurs za sufinansiranje mera energetske efikasnosti gde je zabeleženo veliko interesovanje. Na gradski konkurs za energetsku efikasnost prijavilo se preko 700 Užičana. Najveće interesovanje bilo je za kotlove na gas. Komisija je ovih dana na terenu i očekuje se krajem juna konačna rang lista. Po izlasku rang liste potpisat će se i ugovori sa dobitnicima subvencija. Konkurs za sufinansiranje mera energetske efikasnosti koji je na lokalnom nivou grad Užice raspisao za 2021. godinu, a sve u cilju smanjenja aerozagađenja na lokalnom nivou, završen je 24. maja, odnosno u prošli ponedeljak. U toku je terenski izlazak komisije po prvi put, znači da ćemo u junu mesecu, već krajem juna meseca, imati i konačnu rang listu onih korisnika koji su dobili subvencije od strane grada Užica. Za ovaj konkurs opredeljeno je ukupno 54 miliona dinara. Iz budžeta grada izdvojeno je 40 miliona, dok je 14 miliona dinara dobijano od Ministarstva za zaštitu životne sredine. Ugovorene obaveze naši sugrađani su dužni da po potpisivanju ugovora izvrše do kraja oktobra meseca, a zahtev za povraćaj sredstava podnose do 15. novembra, tako da će sama realizacija, odnosno potpuna realizacija ovog konkursa biti završena u toku kalendarske godine. Na ovogodišnji konkurs stiglo je 786 prijava, a najveći broj, 395, stiglo je za sufinansiranje kotlova na gas. Tako da očekujemo da svi oni koji su i konkurisali upravo za ovu meru, tu istu meru i dobiju, sticajem okolnosti, taj deo sredstava od Ministarstva zaštite životne sredine koji smo dobili je namenjen upravo za dobijanje kotlova na gas. Pored ovoga, grad Užice je konkurisao i kod Ministarstva rudarstva i energetike za dodatna sredstva. Narednih dana očekuju se rezultati i tog konkursa.